Jovana Janković, završila sam master akademske studije Fakulteta primenjenih umetnosti u Beogradu iz oblasti keramičke skulpture. Iako je keramika moj primarni medij izražavanja, u svom radu se služim i drugim materijalima kako bih upotpunila vizuelni narativ koji želim da postignem. U galeriji Doma omladine predstavljam grupu radova koji su objedinjeni pod nazivom Trag sećanja. Sam naziv govori o tome da se radi o nekakvom prethodnom iskustvu sa kojim možemo da se poistovetimo, a akcenat je na odrastanju posmatranom iz aktuelne pozicije. Postavku čini nekoliko zasebnih elemenata koji međusobno korespondiraju u prostoru, a zajedno čine celinu. Radi se o prikazu dečijeg igrališta, odnosno nekog prostora za igru, u kome su postavljene depersonalizovane figure. One nas podstiču da razmišljamo o sopstvenom identitetu, tako što ćemo se vratiti u detinjstvo, ali i da u tom procesu preispitamo tačnost tih sećanja na koje se vraćamo. Jedan deo izložbe čine i porcelanske plišane igračke koje sam za potrebe projekta prikupljala od svojih prijatelja i poznanika, a kasnije sam ih pretvarala u porcelanske skulpture. One su i same deo nečijeg života, sećanja i detinjstva, tako da smatram da su jako značajan deo samog projekta.